Ljudi kod Emir, Aleso Patković, prvi deseti, Vidikovac, Jesi Šido prijatelju, sutra Šido bije boj, ja vlada. Ide, ide, bijeli, do 800 kg, što je jačno. Ajde, ide. 49. Kodavirala Pandića Bajovića. Crni je kraj šta, crni je kraj. Ne? Ovo je drugi. To nam je Uči je pokoj, ima pokoj da uči u ovo, ovo je jedno, ne znam viš, ovo je to. Ajde ovaj, naplati od nas, imat ćeš 10 sekundi. Gde je jedan sok piva? Nektar. Daj te, daj su. Solu i nektar. Nektar, vola i? Nektar. Čekaj, čekaj, gledaj od mene ovo je ovo. Ja spati, ušte dati. Nije plati. E, rad pari. Ja spati. Dosta mi puta i veselo. Koliko je? Sada. Rekar je ovaj sam priča. Gdje ona misli pošto kaj ovaj sam priča? Ma ovaj sam priča. Dakle, dosta me obeseli. Hvala. Ne, samo treba, svi u nas. Svi u nas. Onda, danas mora ići pijat. Domak je zbogljena, uvijek pripazite malo na svoje najmilije, najpraše, a prezadnje kompetenske stanice i kruše ove ekipe, malo na svoje lične stvari. Ja sam kod Umarno dobio i kaznu, 150 marana, pa vozač, pa mjesec. Brzo vožnje. Nema, nema, nema. Oba, za svoj čeko, boli ga. Jebe ga, jesam. Česi, gdje je to lige? Nisam sam. Koliko će ne sol? Znam da nije sama. Ima na sve što ima. Ovo može da svoje potrebe. Dobro, dobro! Ali vidite da smo oduševni kada vidimo ove mlade momke koji prate rekoride, pa nekada poviči oba dobra, ej, one moje slogane, to je znači da ne fali, neće faliti publike, ni uzgajivača bikova rača, ni novi vlasnika, neko ne mora ni uzgajivati bikove, neko je kupio sebe dobro vlača, tako da, ovaj naš sport je sigurno dugo godina će potrajati, Thank you.
Kajišnik. Kajišnik dobio. Opa, izgubio.